Snim. Poču. Jesam. Ajde, lepo mirno da... Ajde, Filipe, veže me mali ti. Ajde, odbrani, ej, evo se tebi jedno. Ajde. Malo brzo jebote, boš. Evo ga. Ajmo, ko je? Ko je sljedeći? Ja. Ajde, super. Ajde. Ajde. Evo je pesnicova. Dobro, ne. Je, dobro, ne sve pesnicova. Šejan. Ajmo, sljedeća. Oh! Ajmo. Gdje je druga ruka? Ko kad ide po vode. Oh! Mora malo više. Ajmo. Paučina! Neka gledaj, gledaj. Odmori malo, ajde. Ajmo. Ja, ponovo Aleksa, daj, ponovo se. Te. Odmori malo. Ajde. Oh! Ajmo, Laza i Luke. Ajmo. Samo na dobro, nemoj. Ne bude poslije na nešto. Pa za tebe 100 snimaka ne može da... Hoćete levo? Nemoj se. Ajde. Nije jak lopta, više. Ajde. To sve na YouTube ide. Ovo je lepo. Ide na YouTube. Ajde, evo, 90. Dobre, gasi.